Pa da, mislim, ako hoćeš uzmi nekako malo. Imam ljubičastu krv, ja ne potičem sa zemlje. Pa, uglavnom, znamo svi da je koje boje krv i imamo i plavu krv, ali ovo je naš, moja ljubičasta, jer sam ja taj Anunaki. Znači, nisam zemljanin, kao sedmi paralelni svet se prostire na sever, na severnom polu, kao, jel? Ovo je takozvani taj portal u centru kroz koje dolaze razno razne druge vrste. Duh mi luta dugo po širini ovog vakuma. Pa to više znači i ono kao da čovek i kad umre, jednostavno ne može da umre jer smrt ne postoji. Tako da, iako možda dođe do raspadanja te energije i fizičkog tela, njegov duh i dalje luta ono po svemiru, jel? Malo metaforično. Kao ne znam šta je čudno, mi smo stigli iz golog Saturna. Ajde, to je malo jasnije, kao stigli smo sa Saturna. Iz ruku baca magije kao Kung Lao, pa kao imam te paranormalne moći. Znamo svi ko je Liu Kang, odnosno Kung Lao. Mortal Kombat, neka priča. Telepatijom sam znao da mi je Vuk pao. Opet aludiranje na te paranormalne moći, na telepatiju, telekinezu, rengenski vid. Ovo je bio moj prijatelj, odnosno i dalje Vuk Vulč Janković. U tom trenutku imao neke probleme sa zakonom i onda sam telepatijom sam znao da mi je Vuk pao. Čuju vamo Nibiru, Anunaki su sa mnom, Anunaki sa planete Nibiru, 12. planet. Inače, neki kažu da postoji još jedna planeta koja kruži oko Sunca po putanji koja je toliko velika da joj treba 3000 godina da obiđe oko Sunca, tako da je nikad nismo bili svedoci njenog prolaska još. Pomno pratiš. Kaže, i shvatit ćeš sve kad shvatiš da je tu tamo. To je taj sad, to je ta kvantna fizika. Kad elektron može da bude u isto vreme i tu i tamo, razumeš? U ovoj glavi se ugasio taj elektron, mate. Fuks me restartovao, materi, šta je ovo ljubiti vrat? Kaže, ovo zemljani su meki. Zemljani su meki, virusi na vrhu lanca. To možemo sad u ovom trenutnom vremenu da shvatimo značenje ove moje linije i koliko sam mogao da vidim u budućnost. Koliko god mi mislimo da smo na vrhu lanca, evo, na kraju se ispostavilo da je na vrhu lanca nešto što mi ne možemo golim okom ni da vidimo. A to su, na primjer, virusi. Kaže, jedni mole se u Meki, a drugi vodi papa. Tu malo aludiram na tu kao nepotrebnu konfliktnu situaciju između religije, između vera, razumeš, jer da konji mogu da crtaju Boga, crtali bi ga po svom liku, razumeš. Tako da, u suštini, svi pričaju o jednoj istoj stvari, samo kroz različite načine. I muslimani, i katolici, i pravoslavci, i hindusi, i ovde kaže hindusi su Šiva, sveta reka Ganga, oni su vodi pali seka brata. Znači, tamo telo kad nastupi smrt, oni ga spali u reci, jer takav je običaj naprosto. Vama patrijarhata, tamo matrijarhat, u Rusiji i Srbiji svi slave patrijarha. Eto, mislim da je to dosta, ne moram sad baš ceo tekst, da ne odlazimo u veće dubioze, ali svaka linija ima pojentu. Nemoj, treba će mi da ga iskalibriram, brate, dva dana, brate. Kalibriši ga. Gotovo, brate. Znaš ono, ko telefon kad ti traži da uradiš ovo? Da, moraš da ga kalibriši. Preznojao sam se, maturi.